više od 10 godina, tačnije rečeno sa 13 godina nastavak toplifikacije Zabrežja, toplifikacija pozicija Z24, koja treba da stanovira negde oko 48 domaćinstava, snage negde oko 800 kW je postavljena. Ujedno mi je zaista zadovoljstvo da uvodimo jednu novu tehnologiju u smislu zidanja objekata. Idemo više na zidanje klasičnih postanica koje dugo traje, ti objekti se često iskloni kasnijem skupom održavanju. Postanica je tipska od prenatrpljenog betona, podiže se za manje od 3 dana, tako da i to je nešto što uvodimo kao standard u budućnosti, a u narednim mjesecima već krećemo potpisivanje tendera i nastavak radova na snabdevanju toplotnom energijom i ovog područja grada. Koliko ima domaćinstava ovdje? Napoju sad. Koji mogu da se napoje na ove... 49 imaš na spisku, a si ono što si radio, oduševilo mi. Sve si prazne placeve projektova da će biti nekako. Da, mora. Tako kad se kuće, nema šanse, dođe još jedna kuća, još pet kuće, pa nema ga. Ne. Tako da ih ima 50 i... 6 treba tako je. Da 49 da, ja obradio on, plus one prazne placeve. Jedan potpis nisam ja imala, zato što... E, koliko je kvadrata tu? Ne znam koje. Sve je prođeno. Posjećate da je skoro 110. Ima i manji kuće ovdje, a? Ima i manji, ali dobro, loša izolacija ne zbog energije. Prosjek 100 kvadrata. A kad od prilike se kreće? Kaže, krećemo sad. Ovo je primar je brzo. Primar ćemo brzo da isprojektimo, da uradimo. Krećemo kaže, od sutra, što kaže, koliko sutra. Da, da, nije. Učin je bilo gore ovaj napoj ovdje, a ovdje je blizu. Kad je Belo Polje 22, jel? Belo Polje, trebalo bi da bude, da. Juče je bilo, isto smo treću lokaciju. Tek sam u petak rešio imovinu. Nije kod onog Kodanovića? Ne može, tesno. Onaj drugi nema prolaza. Koliko ona je 60 kvadrata, jel? Ovo ne, ova je 4x4,5. Dobro, ona sama, ali zahteva placa okolo. Tako, da uzimamo koliko mora, koliko nas tera urbanizam. Da je smjelo na ivicu, mi je udara na ivicu. Znači, mi ne uzimamo ništa više od ovoga. Jako je bit, što... da se zna to, da je sve u skladu sa propisima, sa izdatom građevinskom dozvolom, upotrebom, da nije na divlje, da nije, tako kako bih rekao, ne inženjerski. To su dobili. Se tiče moje strane. Da. I to i od strane države, da građevinska dozvola sve. Tako da Belo Polje, znači mora biti tada, ali ste tu izgubili 10 dana. Kada je bilo skupo u dom? Koji je datum to biti? 20. februar. Pa, rođen je bio 22. to je bilo 24. ili 5. A da, s obzirom da Zabrežje čeka samo tvoj rođendan, vjerovatno svi pamtimo o tome. O tome da je tvoj bio 28. dan jak. Dobro, zajedno, čete malo, ajde, sad reci 1-0 za tebe. Neka bude na Borisov rođendan, pušteno gre. Da, pušteno gre. Kad završimo. Šalimo se. Bilo je muki, znaš što je bilo dobro? Bilo što je noka, sve je stvar dogovora. Normalan čovjek, bilo je projektno, bude tamo na početku. Pa mora se zbog građevinske linije udalji 5 metara. Došli bi na pola placa ovde. On traži rješenje, to je opet 5-6 dana smo izgubili, traži rješenje, ajmo ići još oko. Ostaje ceo plac za njegovu gradnju, ovdje mu ne smeta, ti imaš, izgubili smo, tako. Izgubili smo 10-15 dana u tom, gdje ćemo, šta ćemo, šta je put, na koga je put. Njemu ne smeta, on možda gdje smo izgubili. Znaš kako, svaki prazan plac ko ima namjeru ga proda, sad je kupi. Svaka kuća koja je na postojećem placu je sigurno 20% skuplja sa grejanju nego bez grejanja. Da si kupio sve na plac pre nekoliko dana, prošao bi jeftinije, kao što hoćeš. Što si čekao? Šta će mi? Kod tebe će, ako je primar u dvorištu, se otvaraju prozor. To će da se puši. Pa šta sebi sekundara? Kod njega se uključio, ako nam da sutra, ti vidi, ako ne, ti ne mora. Sutra nedelja mi radi. Naredi sebi je, da. Ukoljak možda dobije, nedelja mi radi. Ko imaš kolniša godi? Moj ima 5, jutro smo išli u dom zdravlja, vadili smo krpelja. Auto je bio. Već ima krpelja. Već je na stomaku, juče igrao futbal i majka mu jutro snađe i onda smo išli u dom zdravlja. Drao se kao magarac. Ja kažem, čovječe, mali krpelj, šta može on tebi uradi? Ma, znaš, dok ona nije prišla onom pincetom. Kad izadila, onda on, možemo mi 4 krpelja, nastavljamo sa futbolom. Futbol ide gotovo, traje akcija, Akanića. Možete kvi, jel? Majka mi ne radi. Da, da, to je bolje. I moje čuje ne radi. Ima vaše oči. A? Bolje ne kada se nas, šta će? Pričim ovaj deo na vas. Kako se zoveš? Kako se zoveš? Ja garantujem da nije ovako miran kad odemo mi, a? Dobar je on bet. Ovo što je
infrastruktura ne sme da poznaje stranke. Ako se radi voda, ja šta god sam radio, kanalizacija, uroci Krtinska, celo selo. Kičma za celo selo. Da li ovaj, ona stranka... A znam, demokrate to nisu radile tako. Mi je dobro, dobro, nije ali bio, voda Baljevac, voda Draževac. Rabili Jovanović pa, i... Onda je bio, on bi završio do kraja. Dok li su radili bolje kanalizacije. Tako je. I stali se prešli, ako su ne bolje su bili tamo i krenuli ekonomsko prezivati. Recimo tamo i ne znam, Belo Polje i ne znam, Urovci. Svuđe grenje pre uradnjena, ovo je došlo do ovde i dalje se nije. Do gore došli i stali. 5 godina ovo stoji. A tamo nove instalacije, sve instalacije, urovci, ovo, kuća tamo, ovde. Oni imaju kuće, ovi zanimaju, kuće, mogu je ovde. Da. Pre 5 godina stoji u zemlji i truje tamo. Pa ima, ako ima 50 kuća po 100 kvadrata, to ti je 5000 kvadrata priključka. Po 1000 dinara, to ti je 5 miliona dinara. A mi smo bili spremni... Samo ovaj... Ne mesečno, nego vaše za priključak. Da. Za priključak. To kaže, samo priključak. Minus njegovo domaćinstvo. Koje su to pare? To su pare koje stoju bez veze. Bez veze. Mi ne plaćamo grejanja, nema i to. A dajemo za neku vodu od ulja, zemlju od ulja, velike pare dajemo.